drago i prvo vama da na početku što nas pratite čitav ove polu sezone. Ovo je već na preleto, naša ideja je u tome da smo dolazili, bilo da stabilizujemo, da nastavimo, pa i da napravimo neki rezultat, ali kako bi rekli u budućnosti što se tiče ovih mladih, ali bi kao što vidite, bit će sigurno još puno više, ali tek se širi ova, da kažem, pozitivna informacija, pozitivna energija, imamo valjanih promjena, pozitivnih termina, ide i lepše vreme, tako da očekujemo da, da ova naša škola košarke, naša mlađa kategorija baš zaživi i da to vrlo brzo počne da daje rezultate, a rezultati su veći broj igrača iz Pirota u prvom timu, veći broj igrača koji će ići u neke druge, veći broj na višem nivou i tako dalje. Što se tiče prvog tima, možemo da budemo zadovoljni, pokazali smo o čemu smo pričali, da će nas jedno mlado poletno ekipa biti možda ne baš na ovom nivou, ali trenutno smo prvi, što je veliko zadovoljstvo u obe grupe. Tako da kažem, mislim da je ona publika koja je dolazila imala zadovoljstvo da pogleda neke baš atraktivne pokrete za kucavanja, blokade, dobre kretnje, dobre napade, dobre odbrane. Zato da kažem, eto, košarka je živ, Pirot je grad košarke, to je jasno, jasno počelo. Pa ne, idem dalje, ali evo, gospodina Pešića pa nadalje, tako da, nama je stvarno zadovoljstvo, sigurno sam da, da je ovo dobar put i da ćemo rezultate vrlo brzo moći da vidimo. Neće možda naredne jesu, možda zdravo. Što se tiče dece, vidjet ćete sada oni lagano usvajaju, ali je poenta da ova lopta radi, da će ovog leta biti jako puno ovi takanja lopti na otvorenu. Radit ćemo i kamp, Bože zdravlja, Marko leta, tako da je lepe stvari. Poželio bih svima sreću novu godinu, puno zdravlja i uspeha. Kaže vama još jednom puno hvala za to vreme koje dajete za nas, nam to mnogo znači. Nadam se najboljim rezultatima. Šta ste samo konkretno pripremili za večeras? Večeras imamo takmičar, imamo pokazni deo i imamo i takmičarski deo gdje će sve selekcije starije ekipe imati takmičenje i šutu mlađe u košarkaškim veštinama. Imaćemo muzik, imamo i muzički tački, tako da najbolje će dobiti paketiće, svi ostali čokoladice, bombone, sobiće, tako da prvotimci će asistirati, pomagati kao što je predvidjeti u opremi, napravit ćemo puno nekih lepih snimaka, nadam se da ćemo preplaviti društvene